Zdravo, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesmu je napisao Miroslav Antić, a pesma se zove Proleće. Sunce se eno, kao vreteno, nad gradom vrti i glavom klima. Sve je u meni danas šareno, i u tebi je možda šareno. U nama svima šarenog ima. Bila je zima. Prošla je zima. Tu negde, blizu, al' ne znam gde je. Vetar se topli, vrti i smeje. Čupka nam kosu i krošnje njiše. Bile su kiše. Prošle su kiše. Sad sunce, eno, kao vreteno, ispreda gradom nešto šareno i miriše. Reci mi, zašto s tobom u hodu odjednom danas govorim tiše? I zašto misli neku da odu? Pa samo trepće mi ništa više. Kad ispod lipa senke se ruše, zašto sam tako odjednom smušen? Pa kad te kući i škole pratim, sve ne bih hteo da se vratim. Već dugo stojim i dugo ćutim, pod vetrom toplim i suncem žutim, a u glavi mi nebo stalo i još malo. Čega malo? Svega pomalo. Ako se setim, ja ću ti reći i uteći. Nadam se da ste i sami razumeli o čemu je ovde pesnik pisao. A i ako niste, ostavit ću vas da razmišljate o tome. Hvala vam što ste i danas slušali pesmu koju sam vam čitala. Obavezno me zapratite i ako vam se svide ovaj video, zasvidite ga. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo najavljam priče i vesti koje su vezane za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku ili pesmu, slobodno mi pišite na mail adresu dole u opisu videa. Do sledeće priče, budite mi dobro. Zdravo!